sam Matrix. E, a sad ako se previše trudiš, možeš da ostaneš trudan. Paj sad. Dobrodošli u moj novi video, znači kao što ste u svakom videu dobrodošli da pogledate moj video, dobrodošli ste i u ovom da pogledate. Kao što vidite, nalazim se ovdje sa Bruselicom, znači ovo je Bruselica i s njom se brusi. E, kao što vam i sama reč kaže, sam njen naziv. Ali ja neću s nju da brusim, ja ću s nju da sečem. Sigurno se pitate šta ću da sečem. Ajde, pišite u komentarima šta bi mogao da sečem sa Bruselicom. Evo, čekam, držim vas u neizvesnosti. Šta li je to? Sečem krov od auta, znači krov od mog auta za off-road ili ti juga. Sa mnom ti je brza vožnja u kabrioletu. Pogledajte sliku na Instagramu, znači što sam izbacio i što piše sa mnom ti je brza vožnja u kabrioletu. Da li voliš me, reci mi da li znaš, da li hoćeš sa mnom da se provozaš. Valjda tako ide narodna epska pesma, a možda i ne ide, ko zna, ali čuo sam je. E, znači, što sečem krov na juga kad je za off-road? Sigurno se to pitate, sad ću da vam kažem. Zato jer, ne sviđa mi se ovaj izgled, pravo da vam kažem, od juga. E, i sad, kad ja isečem krov. Znači, ovamo ili ću stavim prazan prostor, ili ću pa to nekako da prepakujem, to jest, razmišljam se da napravim vozilo neko na zadnju uču da bude, razumeš ime. Ali, to treba mnogo vremena, rada i truda. E, a sad ako se previše trudiš, možeš da ostaneš trudan. Tako da, ja ono, ne bi baš da reskiram. E, znači, sečemo ga ovde. Vrm! I sve tako redom. Sigurno se pitate zašto to radiš, brate, znači samo za džabe ćeš posle da variš šipke. E pa sad ću da vam kažem zašto. Zato što, hoću ovde, znači da mi bude prazan prostor, razumeš mi, da mogu da ulećem ko Hussein Bolt ovde. Opa, ja sam ušao, razumeš mi. Ovde ću da mu izvarim šipke, znači neke opasne, razumeš mi, to da bude ko kocka, da bude kockasto, kapiraš. Znači ovde negdje se vidi šipka. To mi je u planu, razumeš. Znači, ja ga planim, pa će vidimo na kraju šta će bude. Ali za početak pravimo kabrioleta. Da bude sa nama brza vožnja u kabrioletu. Znači idemo sad, skidamo tapaciri, skidamo sve živo, skidamo i idemo da radimo, da skinemo krov. Jer krov ide out. A i to će bude lakši. To jest ne znam koliko mi je bezbedno da idem po šumu sa kabrioleta i ta čuda, ali možda se pokaže, vrate, i da je bolje s kabriolet. Mislim, nisam video nigde da neko ide na off-road sa kabriolet, ali kažem vam, ako ne bude u redu, ja ću onda da izvarim te šipke. A i ako posle toga ništa ne bude u redu, onda ću da prodam juga u sredu. Ja sam rimolog, razumeš ime. Prvo moram da uzmem sun protection, ali neću ja se štitim od sunca, ovo su biciklističke naočare, kupio sam ga i na AliExpress, juče mi stigle i baš opasne, razumeš ime. E, znači one će da mi budu zaštita dok sečem. Ali, pre svega moram prvo da skinem ovi tapaciri. Znači jer oni mi smetaju. Mi smetaju. Ovo mora se čak mudati. Kaži kako nasilno vadi kedri. To je kedri. Thank you.
Sad ovo plastiku ću. Sad krećemo da brusimo, brisiću. Eto, sam protekciju. Yeah.
Šta se ne do kraja već? Hm? Do kraja kad dođem lako ću. Pa da. Čekaj za meni ploču. Idemo dalje za iste pare što se kaže. Ne gledaj kamermane! Da, volim te. Ja sam isekao ovdje ručku. Ha? Ono gore nema ništa be. Ono gore lim nema be, braćo. Samo ovaj lim u dozgu što je. Leći sečemo. Pa ne bore da... Živi sečemo što da ne. Što da ne... Opa! Eto ga! Samo ovaj deo vam. I onda, vadimo ga, sa oproštenjem. Wow! Zapad. Desetka Tatele, što cihir. Jeba ti ovo, 300 šrafa, braću. A samo je jedan pravi. Šta skinu na očari, ne mogu više glumi Matrixa. Ja sam Matrix. A uđi unutra pa probaj da ga gnješ. Če imam šta da drži? Kad bi videla nešto sve moje naočare. Aj, veda, da mi se šeo. Če imam ove, do. Ova dva. Ova dva. Ta dva su dobra. Samo znači, volim će tamo malo čak se. I tu ima nešto.
Pa i tu ima telefon. Stavi. Reci pa da znam. Neće milo moće silom, ljudi. Znači, kao što sam rekao u prošlom videu, pogledajte prošle video, od budalu se ništa nije otelo. Paj sad. Držim ti ga. Kamerman, ajde pridrži mi ovaj krov malo. Ilče. Kako da ga pridržim, brat? Samo malo ga pridržim. Ajde, malo ga držim, ajde. Paj se. Ne moće padne. Dobro, onda pusti ga. Paj se. Pade. Jao bre, kamerman. Zvekni ga, bedo. Moja, ću ga zveknem. Ajde, ti si jak. Pa ja još malo ga sam. Čekaj, ću ga udarim na snes, hoćiš? Ma ne mogu što daš, limbe drži. Sad ću ga pustiti, stani. Čekaj, sad... Ma evo me, ajde. Ma, sad drži ga lim. Daj ga ti samo, stavi ga tu. Daj ga ceo krov. Ha? Ceo krov, ovo, čekaj, stani. Stao sam. Kada kamen, koji ti put? To si nervozan. Jebat. Evo ga ovdje, sve se vidi. Udar ga sad. Sve se vidi, sve se zna. Stani. Stani, znači rekli smo, od budalu se ništa nije otelo. Ti što udaraš to? Ajde, imamo šta ti kažem sad. Šta ćemo sad? Da su me pravili mođa. Idemo bre! Ono naš? Znaš! Krov je tu. I kabrio je tu! Znači sa mnom ti je brza vožnja u kabrioletu. Gle šta je sad. Šta se je treba ništa? Kabrio. Šta će mi? Ovdje moram napunim zgiti, inače će se iseče neko. Brode, sad je mnogo lepši. Gde nije? Ona koja je izgledao kao kockica neka glupa. Uvidi ga sad. E, sad je pravi sportski auto. Sad je sportski auto, znači ono, na maskaru, razumeš ju? Gledaj ti šta je ovo, vrati. E, ali ću moram da mu vratim šoferku. Zato jer, kad idem napred, znači sve će mi bio u oči, ali koliko stavim šoferku, ništa neće bude, razumeš mi, sve će ona da zaustavlja. Tako da, ja sam zadovoljan ovim proizvodom, znači dobio sam kabrio, znači kabrio se vozi, ljudi. Je mi ovo čudo neko. Znači idemo ono naše. Tako ljudi, znači to je to.
Šoferku ćemo vraćamo, najverovatnije će vidimo kako se ponaša. To bi bilo to od ovog videa, znači videli ste kako smo skinuli krov. Znači, sa mnom vam je brza vožnja u kabrioletu. Svaka devojka zgodna koja želi sa mnom da se provoza, eventualno neka mi se javi na Instagramu Perović Moto, znači ono, zašto se ne provoza, jer ipak vožnja je dobra. Bacite svi taj like, share i subscribe, zapratite me na Instagramu, znači lajkujte mi sliku na Instagramu sa Jugićem. Pozdrav, ćao, laku noć.